sa vama Milica i sa mnom je ovdje Ana! I danas ćemo da pravimo jednu malu debatu. Pričat ćemo danas o srednjoj školi, o prijemnom i... Ne znam da gledam. Znam, jako čudno. Gimnaziji, stručnoj školi, šta mi mislimo. Tako da, ja mislim da će biti zanimljivo. I da, možemo sad da se predstavimo. Dakle, ja sam Milica Šuka. Wow, to je nebitno za moju srednju školu, ali kako god. Ja sam drugi razred gimnazije, opšteg smjera i poprilično sam zadovoljna sa svojom školom. U osnovnoj sam bila Vukovac, na prijemnom sam imala 93,75 poena. Za mene se veruje da sam jako pametna osoba i ne znam, ja mislim da je to sve što morate da znate od mene. Da, imala sam 2 četvorke u prvoj godini. Matematika i engleski. Ali to nije bitno. I eto, sada ćemo da čujemo malo o Ani i neki njen uvod. Ja sam Ana Stupar, idem u 4. razred muzičke gimnazije ili kao, dobro, srednje muzičke škole, ali imam i te gimnazijske predmete. Pošto si ti rekla za svoj prijemni, ja sam na prijemnom imala 91 bod, 91 zarez nešto, ne mogu sad da se setim. Ja sam pitala Mariju, tako da sam osigurana. Dobro. Uglavnom, završavam sad muzičku gimnaziju i eto, to je to. Što imam da kažem o sebi? Da. Sviram violončelo, da, inače to sam zaboravila. Da, i to je bitno. I uglavnom možemo da počnemo sa debatom. Evo ovako, pitanje koje ste mi i vi postavljali na Instagramu, zašto smo izabrala baš ove škole? Zašto si ti baš izabrala muzičku školu? Pa ja sam od kako sam upisala nižu muzičku školu, to je kao onaj period prvih 6 godina, mislim za moj instrument je bilo 6 godina. Niže škole, meni se to toliko svidjelo, ja sam sva bila u svijetu muzike i odlučila sam eto da upišem srednju muzičku školu, da nastavim onako time baš, da se preusmerim na to potpuno. I samo što sam pored toga na upisu dodala da želim da pohađam i opšte obrazovnu nastavu, to je kao neka gimnazijska nastava, mislim opšte obrazovanje, srpski, engleski, nemački, informatika, ne znam ja. S tim što u gimnaziji nemam matematiku, nemam geografiju, hemiju, likovno, tehničko. Kako bez matematike? Sve čovjek govori. Veruj mi to, da, uopšte nemam matematiku i to i mene toliko nervira. Ranije generacije su, na primjer, imale fakultativnu matematiku, ali se onda odjednom to... Nemam pojma što to znači. Pa fakultativno, kao ne računati se ocjena za prosjek, ali ti pokrećeš časove i, mislim, učiš matematiku. Da. Tako da, to je bilo super, ali onda se odjednom nije bilo dovoljno zainteresovanih. I onda su to ukinuli, međutim u mojoj generaciji, mislim ako što se mene tiče, ja bih voljela da imam fakultativnu matematiku. Jer na primjer sada za fakultet nekako kada završiš srednju muzičku školu, ako ne želiš da nastaviš time da se baviš, mnogo je manji izbor fakulteta jer na primjer možeš da ideš samo na društvene. A fiziku i biologiju smo imali samo u prvoj godini. Tako da više imamo tih stručnih predmeta. Da. A što se tiče moje gimnazije, ja sam moju gimnaziju upisala zato što nisam znala baš šta ću drugo. Nisam nekako težila ni ka društvenom smjeru, ni ka prirodnom smjeru, tako da mi je opšti smjer nekako bio ta dva zajedno, logično. Tako da, a i čula sam od ostalih da je ova moja gimnazija jako dobra škola, da mogu kasnije da upišem šta god želim, što je moja kao neka poenta. Zato što imam različita interesovanja, na primjer u 5. 6. razredu htjela sam budem astronaut i bila sam više na toj prirodnoj strani, a sad sam više na toj društvenoj, više volim psihologiju i tako to. Tako da, opšta gimnazija mi je pružila baš ono što sam ja htjela. Sad ćemo da se dotaknemo teme prijemnog. Kako je kod tebe izgledao prijemni i kako je kod mene izgledao prijemni? Ja sam imala prijemni, pošto je ovo ipak umjetnička škola. Sve umjetničke škole imaju prijemni pre onog prijemnog u osnovnoj školi. Tako da nekako taj posljednji mjesec osnovne škole, ja toliko nisam ni bila u osnovnoj školi, jer sam imala i neka takmičenja i pripreme za prijemni. Prijemni sam imala negde početkom juna.
I jedna zanimljivost, mislim, za koliko je to zanimljivo, nisam bila na posljednjem danu osnovne škole jer sam tada imala prijemni. Imali smo 2 dela, znači polagala sam violončelo i polagala sam solfeđo i onda violončelo je zapao baš na posljednji dan škole, tako da kad su bili trubači i sve to. Ja nisam bila tada u školi. Da, sestra je nosila majicu da ne potpisuju Da, sestra je drugari. nosila majicu na maturi, da mi se potpisuje, da eto makar to nadoknadim. Ali, eto, imala sam, tako da što se tiče tog prijemnog, super sam prošla. Nije mi se toliko računala osnovna škola, na primjer, uopšte nisam imala stres oko prijemnog u osnovnoj školi, bukvalno sam išla ono radosna, da se malo vidim sa društvom, eto, to je bilo to, jer ja sam već znala pre tog prijemnog da sam ja upala u školu i eto, to mi je dosta značilo. Ali eto, zbog tog prijemnog koji je bio ranije sam u 8. razredu malo pri kraju popustila, tako da je to bila jedina godina da nisam bila 5-0, nego sam imala 3 četvorke, ali u redu je. Da. Za dobrobit muzičke gimnazije. Ok, nema veze. Što se tiče mojeg prijemnog, moj prijemni je skroz uobičajen. Sad ne znam koliko vas je iz Srbije, ali u Srbiji je ovako. Bar je bilo moje godine, sad ja mislim da se promijenilo. Uglavnom imali smo 70 poena iz škole i ostalih 30 poena je sa prijemnog. Sad je, ja mislim, 60-40. Da, sad je 60 iz škole, da, to mi je 40 bez veze. Uglavnom, ja sam bila Vukovac, tako da mi je to baš dobro došlo. I prijemni sam uradila skroz solidno, počela sam da se spremam negde u martu, pomalo nešto svake druge nedelje sam radila. I onda sam u maju počela onako intenzivno da se spremam svake nedelje i išla sam, u junu sam išla na te pripremne časove za prijemni. Tako da kažemo da sam se spremala onako, da kažemo osrednje, mogla sam više da se spremam svakako, ali ja sam zadovoljna kako sam uradila, tako da mislim da je ovaj trud koji sam uložila skroz okej. I nešto što imam da napomenem, nisam prepisivala uopšte, mogla je da se prepisuje, to moram da priznam, ali ja jednostavno nisam prepisivala. Prvo što nisam imala od koga, drugo što jednostavno htjela sam da me moj trud odvede u gimnaziju koju želim da upišem, tako da, mislim, prijemni nije bio ništa težak, tako da... Da, sjećam, ja sam bukvalno bez ikakve pripreme imala 91 bod. Pa da. Ne morate uopšte da se stresirate oko toga. Ništa ono posebno i upala sam u školu koju sam želela. Ja sam imala 93.75, a za moju gimnaziju trebala je 93.6. Tako da, bila sam na pragu. A dobro, bitno da si upala. Ali bitno da sam upala, da, ono, tih, koliko je, čekaj, 0.15, po jednom je provukla. Tako da, hvala Bogu, i evo me sad u gimnaziji koju volim, tako da, eto, sve dobro ispalo na kraju. Sljedeća tema je učenje. Dakle, evo, Ančika će da vam ispriča malo o učenju, o radnoj atmosferi i slično. Dobro. Pa što se tiče učenja u mojoj školi, što se tiče stručnih predmeta, stručni predmeti su stvarno teški. Znači, ako vam kažem harmonija, kontrapunkt, oblici, istorija muzike, mislim, dobro, istorija muzike, a to je istorija, ali ova 3 predmeta, to ti ništa ne znači. Da. Uglavnom, harmonija je kao matematika u muzici, tako da to je kao nadoknada za ovo što nemamo u matematiku. Uglavnom, ti predmeti su meni teški, mislim, dobro, oblici i nisu toliko kao harmonija i kontrapunkt. Harmonija je najteža, da sumiramo. Da, to ja znam. Da, meni to samo znam, ja preko cijele godine samo harmoniju. Da. Tako da, što se tiče tih stručnih predmeta, na primjer iz istorije muzike ima mnogo da se uči. Imamo profesorku koja stvarno dosta predaje i onda, na primjer, pismeni je tako što ti dobiješ 3 pitanja, to su na primjer 3 naslova lekcije i ti sad pišeš, pišeš sve živo što ti padne na pamet, sve što znaš. Tako da tu baš ima da se uči, etnomuzikologija, dobro sad da ne nabrajam sve predmete. Što se tiče gimnazije, nije sad ono kao toliko da ima da se uči, kao u stručnim školama, ali iz nekih predmeta ima, na primjer srpski, dosta gradimo kao za gimnazije, ono najobičnije, s tim što se više baziramo na književnost.
Ali bilo bi bolje da radimo malo gramatike. Da. Ali dobro, došlo. da, više se baziramo na književnost. Ali, mislim, ima da se uči. Pa dobro, da. A društvo kako rade? Pa, pazi, kao u svakoj školi ima oni koji uče, ima i oni koji ne uče. Što se tiče učenja u mojoj školi, priznajem ima da se uči dosta. Dakle, morate stvarno da zagrete stolicu i da se na to pripremite kad upisujete gimnaziju. Bilo koju, čula sam u svakoj gimnaziji ima da se uči. Tako da, mislim, neki nauče, naravno provuku se nekako, isprepisuju ili ne znam ni ja. Ali to ih kasnije svakako sačeka, tako da, ne znam, ja sam uvijek učila, da kažemo, na vreme. Malo sam imala problema sa matematikom, ali ja mislim da to nekako više, profesorka je malo bila čudnija, ili možda ja jednostavno nisam kapirala matematiku, ali, mislim, ja sam tek prva godina. Ok, mozak je otišao. Uglavnom, ja sam druga godina tek, tako da vidjet ću kako će mi još biti, koja će mi godina biti najteža, ali prvu godinu sam preživjela, mislim, bilo je da se uči, nisam sad nešto previše učila, ja sam dosta učila. Što se tiče radnog okruženja, u gimnaziji svi rade, svi uče, svi se bore za ocene, svi odgovaraju što više mogu, popravljaju ocene, tako da ako želite da imate neko okruženje koje će vas podstaći da učite, da radite, onda ja mislim da je gimnazija sjajna. Inače nisam rekla, meni su rekli da je treća godina najteža. Tako da, to sam završila i stvarno bila je preteška. Ali, sad rekli su da je četvrta isto toliko teška, tek sam krenula, tako da ne znam šta me čeka. Da, pa i ne znam, ja u drugoj godini sad, ja mislim, imam najviše predmeta koliko ću ikad imati u cijelom svom srednjem školovanju. U trećem razredu gubim sve latinski, ne znam, likovno, muzičko i te sve nebitne predmete. Tako da, ja mislim da je treća godina, sad ispravite me ako idete u opštu gimnaziju, napišite da li je ovo tačno. Ja mislim da je treći razred u ovoj mojoj gimnaziji kao više prirodni smjer, na primjer imamo 3 dana nedeljno fiziku, a četvrti više kao prirodno, ali nisam sigurna, uglavnom proverite mi. I sljedeća tema je organizacija vremena, koliko ti stižeš da ubaciš svoje prijatelje, treniranje, zdravu ishranu, spavanje u svoj raspored. Pa ovako, muzičke škole su jako specifične, pogotovo srednja škola, zato što imamo, na primjer, ovako, imamo za gimnaziju, pošto škola je u 2 zgrade. U jednoj zgradi imamo gimnazijske predmete, u drugoj zgradi imamo stručne predmete. Tako da, samo se šetamo. I uglavnom, sad, na primjer, imam raspored napravljen za gimnaziju i on se ne menja, znači on je takav kakav je i njega poštujem. I onda kada vidim koji je raspored za gimnaziju, onda gledam drugi raspored, to je raspored za stručne predmete. Tako da imam, na primjer, nekoliko termina za stručne predmete na koje ja mogu da idem i onda ja biram kako je meni najlakše da uklopim raspored. I sad, sve zavisi koliko će da ti se posreći sa tim terminima, jer, na primjer, ove godine mi se uopšte nije posrećilo, znači skoro svaki dan sam popodne u školi, od 2 do 7 uveče, tako mi se desi, ili sam, ako sam pre podne, na primjer, ponedeljkom sam od 9:40 do 5 popodne i tako nešto. Tako da, tako da propadne mi ceo dan, s tim što tu, pored svih tih predmeta, treba da se uklope čas violončela, koji se ne računa u taj raspored, čas kamerne muzike, orkestar je uvek sredom popodne, iako sam sredom od 2 u školi, na primjer, onda popodne se ide na orkestar, na probe. Tako da, zada bude jako naporno, jer nekada skoro ceo dan provedem u školi i onda kad se vratim kući nije mi ni do čega, imam, na primjer, da učim ili da se spremam ili ne stignem toliko da vežbam koliko bi trebalo da vežbam violončela. Tako da, što se toga tiče, raspored zna da bude baš onako nezgodan. Pa čula sam prošle godine da si imala one pauze između rasporeda i da si morala da čaviš poručala. Da, mislim da je u drugoj godini sam, na primjer, utorkom prepodne bila u školi ili je to bila treća?
3. godini, ne mogu sada da se setim. Na primjer, pre podne sam u školi, imam tako neke predmete, vratim se kući ručam, bukvalno dok imam 40 minuta kući i onda se vraćam u školu jer popodne imam još, na primjer, 3 časa. Mislim, to je baš onako nezgodno i oduzima mi previše vremena. A koliko ti treba da odeš do škole? Zavisi u koju zgradu idem. Do jedne zgrade mi treba sat vremena, odavde do druge mi treba, pa tako, 40 minuta. Da, ako nema gužve. Da, još ti najviše vremena ode to u prevozu i sve. Ti se vratiš kući, odeš do škole i to. Da. A koliko dnevno moraš da vežbaš violončelo, da učiš i to? Koliko vremena odvojiš za to? Pa pazi, ja bi trebalo da vežbam svaki dan violončelo. Sad trenutno znaš sama da ne mogu svaki dan da vežbam. To ćemo kasnije. Ali ja, na primjer, nekada stignem, dok sam onako vežbala, poslije da kažemo zašto sad ne vežbam, dok sam vežbala, nekada sam stizala samo da sviram po sat vremena dnevno, jer imam i druge predmete da učim. Nekada sam stizala da vežbam po sat vremena dnevno, jer imam da učim za druge predmete, jer nemam samo violončelo, a nekada nisam uopšte stizala da vežbam, a nekada stignem 2 sata, nekada, znaš, sve zavisi koliko mi vremena, na primjer, ako nekada ne mogu da se vratim kući, onda možeš da uzmeš učionicu ako ima neka prazna i da vežbaš. Aha, znači uglavnom trebalo bi sat vremena, nekad se ne pošto... Trebalo bi mnogo više od sat vremena, ali to je onoliko koliko sam stizala. Jer, na primjer, imaš probu orkestra pred dan škole koja traje 5 sati. I sad... I što vi svirate svih 5 sati? Da. Užas, čoveče. Jer imaš 2 orkestra, kamerni i simfonijski. I sad ako si u oba, ti sviraš i na jednoj i na drugoj probi. Da. Tako da, i ono što nisam pomenula vezano za raspored, to je nastava subotom. Zato što, na primjer, naša škola i kao i još neke, ja mislim, muzičke škole, nema fiskulturnu salu. Da, čula sam da neke stručne nemaju, da. Zbog toga što nemaju salu, na primjer, dobiju termin subotom na difu u sali i onda tu se održava nastava, imaju 2 termina i subotom je i orkestar, tako da i subota je radna, što je mnogo nepraktično jer ima dosta, na primjer, nema toliko, ali imam drugarice koje su iz unutrašnjosti, koje dolaze iz Loznice, koje su tu u domu, pored škole. Da, i onda oni ne mogu da se vrate kući zato što je subotom nastava. I onda to je baš nezgodno. Da. Pa koliko ima ljudi iz unutrašnjosti? Pa sad u mom odeljenju kad su nas spojili, sad ću da ti kažem koliko ima drugarica. Sad nam prostiće broje. Pa tako, 5-6. Pa dobro, to je dosta. Da, ali pazi na nas koliko nas je 26-oro, to je ono... Da. Evo, uglavnom što se tiče moje neke organizacije vremena, ja nemam problema uopšte sa rasporedom, mada ove godine imam 3 dana nedeljno, imam po 7 časova, 2 dana imam 6 časova. Ja umrem kad imam 7 časova, ali nema veze. Uglavnom, jedna nedelja idem prepodne, jedna idem popodne. Tako da, ja sve stižem. Stižem i da spavam, možda nekad ne spavam baš 8 sati, ali da kažemo stignem tako 6-7 sati da spavam. Stignem da naučim sve što trebam za taj dan. Viđam se sa drugaricama, obično izdvojim vreme vikendom ili petkom uveče. Ja isto. Kako da ne? Čuti tu. Mada malo, to što je problem sa treningom, ja imam sreće što ja mogu da izaberem kad meni odgovara da imam trening. Tako da trening onda mogu savršeno da uklopim uz moj raspored. Ako imam, ne znam, više da učim ponedeljkom nego utorkom, stavim trening u utorak. I onda taman onako sve stignem da naučim, tako da sad ja treniram 2 sata nedeljno. Znam neke ljude koji treniraju svaki dan po sat vremena, pa opet stižu sve da se organizuju i to. Da znam da kruži stigma oko toga da kako gimnazijalci ne mogu ništa da stignu, da ne mogu da uklope da se vide sa svojim prijateljima, ne mogu da treniraju. Obično kad upadnu u gimnaziju, to se sve prekidaju se i treninzi i viđanje sa prijateljima. Što nije tačno, možete sve da stignete, sve što želite možete da stignete.
Sljedeća tema jeste zašto bi nekome preporučila svoju školu, to stručnu školu, zašto ne i tako da ću ja reći o gimnaziji. Preporučila bih sigurno nekome ko voli da se bavi muzikom. Ono što smatram da je dobro kad se učne škole jeste to što dobiješ diplomu na kraju, ipak imaš neko zanimanje i ti onda posle toga ukoliko ne želiš time da nastaviš da se baviš, opet tebi ostaje to zanimanje, a ti možeš da ideš na neki drugi fakultet na koji, na primjer, ja mogu na neki društveni fakultet ili tako. Ali opet mogu da imam dva zanimanja, što je super. I super je to što možeš da se fokusiraš na muziku. Naprimjer, meni je ekstra to što sam mogla zbog tih svih proba sa orkestrom. Išli smo u Minhen i Prag na turneju da sviramo i to je bilo besplatno. Ceo taj put, ništa nismo plaćali. Tako da ipak nešto ti donese i muzika. Da. I eto, mislim, to mi se sviđa kod škole. Sad ono što mi se baš i ne dopada jeste nekako opet ovo što sam rekla da samo smo usredsređeni na muziku. To donekad nije toliko, mislim, dobro je ako planiraš da se baviš. Meni je to bilo super jer sam ja planirala da idem na akademiju. Dakle, ono što mislim da nije dobro to je ukoliko upišete muzičku gimnaziju, a niste sigurni da želite da se bavite muzikom, mislim, dobro, možda ti zavoliš u gimnaziju muziku, ali ukoliko nisi toliko siguran, ova gimnazija ti ne pruža mogućnost da ideš na neke baš onako mnogo dobre fakultete. Da, to jeste. Mislim, od tih dobrih fakulteta ti možeš da ideš na filološki, na pravo, na ne znam, na nešto vezano za psihologiju, ali u principu nemaš matematiku i kako sad ti onda bez matematike da upišeš neki fakultet na kom se polaže matematika, to je malo nemoguće. Da. Tako da eto, jedino zbog toga nije dobro, ali opet ako se ti opredeliš za muziku i to upišeš, onda ti je super. Zašto bi ja vama preporučila da idete u gimnaziju jeste zato što u gimnaziji morate da učite. U gimnaziji ćete najbolje steći radne navike. Ako se plašite učenja, ako vas mrzi ili bilo šta drugo, gimnazija nikako nije za vas. Dakle, stvarno morate da radite. Ja mislim da ova moja gimnazija može savršeno vas pripremi za fakultet, zato što stvarno steknete radne navike, nekako se ubacite u taj work mode. I da, što se tiče toga, ja skoro sam za gimnaziju. I to što vi morate posle gimnazije da idete u fakultet, meni to odgovara barem. A sad, ono što je protiv gimnazije jeste što posle gimnazije nemate posao, nemate nikakav sertifikat, ne možete da budete gimnazijalac po struci. Tako da, ako niste planirali da idete na fakultet, gimnazija nije za vas, logično. Tako da, eto, vi ste, ako ste gimnazijalac, bez fakulteta, vi ste bukvalno ništa, da, ono, na nuli ste. Sad ćemo da se dotaknemo teme tvojih ruku i tog problema. A što se tiče bavljenja muzikom, uvek postoji rizik, kao što pretpostavljam da postoji rizik za baletsku školu ili za neku sportsku školu, postoji rizik od povreda. Ja uopšte nisam sanjala da nešto ovako može da mi se dogodi, pogotovo sad pred kraj. Uvek sam planirala da upišem muzičku akademiju, da se baš tome posvetim. Međutim, ono što mi se desilo, što sam u stvari otkrila u prošloj školskoj godini, što sam ono što sam zapravo otkrila da se dogodilo, to je bila prošla školska godina, da. Počele su jako da me bole ruke dok sviram. I to da me toliko boli da ja moram u nekom trenutku kompozicije da stanem. Ne znam da li se sećaš, na onom koncertu sam se prvi put baš onako zabrinula kad se Milica je prvi put došla na koncert i mene je toliko bolilo da sam morala da stanem na sekundu, da ponovo uhvatim gudalo. Tako da mene je to baš onako zabrinulo, što mene to toliko boli, što ja ne mogu da izguram kompoziciju do kraja i otišla sam kod fizioterapeuta. Išla sam u dom zdravlja i tamo su mi rekli da imam upalu tetiva. Sada, upala kao upala može da prođe, nije to sad toliko nešto strašno, s tim što sa upalom ne može da se svira, ne sme da se svira.
Ja sam onda shvatila da su, mislim, ja to nisam uopšte provaljivala da je to toliki problem, a meni su ruke bolele od 2. godine. Tako da da li je meni to prešlo u hronično, pa je tek se toliko ispoljilo kada sam svirala tako taj virtuozni komad. Uglavnom, došli smo do toga da meni ni te terapije, išla sam na terapiju od februara do negde jula. Išla sam na te struje, na sve što bi moglo da mi pomogne, međutim, ništa mi nije pomoglo. Tako da, nekako, s obzirom da cijela ta profesija ipak zavisi od mojih ruku, strah me je da se upustim da upišem akademiju, jer ako se nešto dalje dogodi, ako meni još uvek to nije prošlo, ja ne mogu da sviram trenutno, ali ako bi se nešto dogodilo na akademiji, ja bih već bila na akademiji i ne bih imala šta da radim sa sobom. Tako da, zbog toga ja sad moram da promenim profesiju, nažalost, tako da, eto, baš zbog toga što nisam imala te neke predmete, izbor mi je sužen. Izbor mi je dosta sužen zato što nisam imala te neke predmete koje sam rekla na početku. Tako da, eto, sad gledam šta ću da radim sa sobom i baš mi je to bez veze i tako, mnogo mi je žao. Jer sada ne mogu da idem na probe orkestra, moje ruke ne bi to podnele, mene od tereta koji nosim dobijem bolove, dobijem tako samo krenu da mi sevaju ruke. I ono što je problem jeste što to većina moje generacije ima probleme sa rukama. Ne obraća se dovoljno pažnje na ruke i na zagrevanje mišića i na sve to, tako da, eto, to je baš onako rizik. Da. Pa da, mislim, toliko se, to jeste rizik, toliko se ulaže u sve to i ti si... Da, meni je zato i žao, jer ja eto već 10 godina sviram. Mislim, meni niko neće oduzeti to što ja sviram, osim za moj YouTube kanal. Ja ću sigurno pa nešto snimati, zapratite me. Ne, a to se kaže za Instagram, vidiš, još uvek ne znam tu terminologiju. Subscribe-ite se. Ne znam, tako, eto, nekad se izbedačim, ali šta da radim? Uglavnom gledam, ja ću dobiti diplomu da sam muzički izvođač, meni je to moje zanimanje koje meni niko ne može da oduzme. Uvek ću znati da sviram, samo što eto, ako ne upišem akademiju, neću toliko forsirati svoje ruke i možda mi u nekom trenutku i prođe. Tako ja ću uvek da nastavim, mislim svakako nastavit ću da se trudim što se tiče sveta muzike i svega, jer prosto ne bih upisala ovu školu da to ne volim. Ali eto, baš mi je krivo što me to sad snašlo i što ja sam računala da će preko letnjeg raspusta, jer uopšte nisam vežbala, da će to da prođe. Međutim, nije prošlo i još uvek imam te bolove, tako da zbog svega toga sad se spremam za drugi fakultet. Sljedeća tema jeste bežanje sa časova, da li ti to podržavaš, da li si nekad bežala sa časova, šta misliš o tome? Da li vam pravdaju, nepravdaju i o svemu tome? Pa ovako, pošto sam pomenula to sad sa orkestrom, sad ću da pričam onako kako je bilo dok sam išla na orkestar, jer sad sam tek krenula ovu školsku godinu i prvi put mi je da ne sviram i eto sve to. Ali dok sam išla na orkestar, na primjer, svake godine kada je dan škole, to su te probe od po 5 sati i audicije za sviranje na ovom koncertu, na onom koncertu, ne znam, ima puno tih koncerata. Tako da te audicije su uglavnom u vreme nastave i onda u drugom polugodištu se sve o svemu U drugom polugodištu se sve o svemu dosta izostaje, što nije toliko dobro. Znači, nije kao da mi bežimo sa nastave, nego jednostavno ne možemo da prisustvujemo zbog tih audicija, zbog tih probi. Ne znamo srpski jezik. Jednostavno dosta izostajemo zbog svih tih audicija, zbog orkestra i onda nas oslobode nedelje dana preko Larca da ne moramo uopšte u školu zbog probe orkestra. Tako da, sve o svemu, desi se ponekada da se svi kolektivno kao odeljenje dogovorimo i ne dođemo. Dešava se. Da, ali s obzirom ako posmatrate činjenicu, dobro, nas je bilo u odeljenju prošle godine
14. Imali smo 2 odeljenja 3. godine, sad su nas spojili jer su shvatili da nas je previše malo. Joj! Sad je 26, zato što neki su i obnovili i tako, mislim, neki su ubrzali. Tako da dok smo bili onako malo odeljenje, dok smo bili 3.1, prilično smo složni i eto onda se događalo nekada da se dogovorimo i da niko ne dođe. Nadam se da ovo nekada je moji profesori. Da. Pa ne znam, uglavnom, da, to grupno bežanje je mnogo lakše u malim grupicama. Da. Tako da, pa da, a uglavnom u gimnaziji, verovali ili ne, ima dosta bežanja. Moram da priznam da sam ja ove godine prvi put pobegla, ali imamo opravdanje. Dakle, bilo je, imala sam iz latinskog, ne znam da se sećaš se pitati, imala sam 3 petice ili 4 petice, zaboravila sam. I uglavnom, bila je došla neka likuša na zamenjeno, nebitno skroz, i došla je i dala nam je kao neki kontrolni, ne znam ni ja zašto, kao da bi nadoknadili, da bi dobili još ocena, ovi što nemaju dovoljno ocena 4, pošto morate da imate 4 ocene u svakom polugodištu. I onda je ta profesorka došla i dala nam taj kontrolni koji bi nadoknadio tu 4. ocenu. Ja sam imala sve 4. I postojala je šansa da mogu da pokvarim svoju ocenu, tako da sam ja sa svoje 2 drugarice samo šmugnula, ali uglavnom da, ja sam dobila neopravdani za to, ali iskreno, bolje mislim, ne znam, sad da li je neopravdano, da li nije, verovatno će dosta ljudi me osuđuje u komentarima, ali nebitno. Znaš ti koliko sam ja časova izgubila u toku prošlog polugodišta? Zato što, mislim, onog posljednjeg polugodišta 3. godine. Jer sam, na primjer, ujutru sam imala terapije za ruke i onda, znaš, ne mogu ja sad da biram koju ću termin za terapiju. I onda se tako desilo da zbog toga izostanem, da izostanem zbog pregleda, tako da na ruke je otišlo baš dosta vremena. Da, vidim da u svakoj školi ona je podjednako prisutno bežanje sa časova. Da li savjetujem? Ne, zato što se trudim da budem ugledno dete, ali ako morate šta sad da se radi, bežite. Sljedeća tema. Sljedeća tema, ujedno da kažemo i posljednja, jesu dalje studije. Šta dalje planiraš u životu da radiš i slično? Ja ne znam da li ovo smijem da kažem, zato što, mislim, ako kažem jezici, to je da je fakultet koji ću najvjerovatnije upisati. Pa nema veze, pa šta? A da, realno, pa neće niko da me čeka na filološkom da me kidnapuje. Pa realno, ima previše ljudi na filološkom. Da. Pa sad, čekaj, neko se nalazi. Čekaj, okej, snima se. Da. Sad, zbog ovog svega što mi se desilo sa rukama, planiram da upišem nešto vezano za jezike. Jer jezike volim, jezici mi idu, tako da to je neka alternativa. I eto, mislim, najrađe bih upisala muzičku akademiju, ali sada, šta da se radi? Ne mogu da se sad previše deprimiram zbog toga, dovoljno sam, znaš, dovoljno mi je to što ne mogu da upišem, ali eto, ko zna zašto je ovo dobro. Da, možda mi bude bolje, ja se nadam. Pa s obzirom da već moram da upišem nešto drugo. Da. Ali eto, jedino me jezici toliko interesuje, tako da najvjerovatnije ću nešto u sklopu toga da upišem. Da. Pa da, okej, mislim, najbitnije je da se snađeš nekako, da ne ostaneš zaglavljen u tome. Što se tiče mojih daljih studija, ja sam tek 2. srednje, tako da imam još 2 godine, svašta će se sigurno i promijeniti i ne znam ni ja. Ja bih najviše voljela da studiram u inostranstvu, ako to bude moguće. Evo sad intenzivno učim engleski, tako da vidjet ćemo koliko ću to ostvariti. Izvini što usnula sam. Nema veze, oprošteno ti je. To ću mi nećeš? Neću. I da. Opet sam usnula, čekaj. Uglavnom planiram da upišem psihologiju ili, ne znam, volim psihijatriju ili ako ostanu u Srbiji, onda defektološki, pošto kod nas na psihologiji jako malo ljudi primaju, tako da defektološki isto skroz neka struka koja mi se sviđa, ali vidjet ćemo, ima vremena kao što kažem, mislim pre 2-3 godine htjela sam budem osnovnaus, tako da znamo šta nam je činiti i uglavnom
Da, to je to. A jel ovo sve od tema? Šta? Ja mislim da jeste. Rekao, sad smo baš zaboravili. Poslednje pitanje koje imam za tebe jeste da možeš da vratiš vreme, da li bi opet upisala ovu školu ili bi se opredelila za gimnaziju ili za neku drugu stručnu školu? Ne znam šta da ti kažem na ovo pitanje, zato što trenutno gledam sad, posmatram sa ove situacije što mi se dogodila sa rukama, da sam znala da će mi se ovako nešto dogoditi. Možda bih upisala gimnaziju, ali opet tu je ljubav prema muzici i sve to i onda mislim ipak sam ja zbog toga upisala ovu školu. Tako da, mislim, s obzirom da tako kad sam upisivala, ništa mi nije bilo s rukama, verovatno bih opet upisala. Da. Ja bih upisala gimnaziju da mogu da vratim vreme, zato što sam upala u svoju prvu želju i ja sam ovu gimnaziju htjela od 7. razreda da upišem, tako da posrećilo mi se. I uglavnom, meni se čini da je to to. Nadam se da vam se svidala ova debata, ovaj kao podcast, ne znam ja kako ću još da nazovem. Ako jeste, onda lajkujte i u komentarima mi napišite o kojoj temi želite sljedeća pričam, koga sljedeće želite da pozovete, ako imate nekog možda youtubera koga želite da imam ovdje pored sebe, a pored mene je danas bila Ana Stupar. Zapratite na Instagramu, ima svoj YouTube kanal na kome snima kamere i tako da obavezno pogledajte njen kanal. Sad ćemo da snimamo. Tako je! Joj, da, što se toga. Uglavnom, da, hvala Anči mnogo što si bila moj gost! Hvala tebi što si me zvala. Hvala tebi što si me zvala da učestvujem u tvom videu. Nije šta. I to bi bilo sve. Mi se vidimo neki sljedeći put, ne znam možda ovo svoje prestalo. Dobro, sam ti ovo. Ovo je prestalo, tako da ovdje ćemo ovako. Bye! Ćao! Se ne sruši mikrofon, čekaj. Neće, držim ga. Bye! Bye!